Ajde da vidimo šta će da se desi u narednih 60 sekundi u celom svetu. 110 ljudi će napustiti ovaj svet, 18 zbog gladi, a 2 u saobraćajnim nesrećama. To ne zvuči toliko puno, zato što će 180.000 životinja također napustiti ovaj svet u ovih 60 sekundi. I u to su uključene samo domaće životinje. Svetlija strana ovih 60 sekundi su bebe. Čak 250 novih beba će biti rođeno u ovom minutu. 80.000 ljudi na svetu u ovih 60 sekundi voditi ljubav. Samo 60 sekundi ili... A kad smo već kod toga, čak 250.000 ljudi će uživati u filmovima za odrasle ovih 60 sekundi. Prelazimo na naše telo. Naše srce će otkucati prilike 75 puta u ovih 60 sekundi. Također trepnuće još 15 puta. A će prosvojati čitavim tvojim telom čak 3 puta. A Elon Musk zaraditi $30.000. Čak 5 minijaturnih zemljotresa će udariti zemlju. Grom će udariti prilike 2000 puta. Za ovih 60 sekundi ćeš imati najverovatnije 48 različitih misli, a 3 od njih će biti loše. A za ovo preostalo vreme možda zapratiš naše kanale.